Tako, kada sve ono zašto je ove sezone ovdje kukala i za prevar i ostalo, bila je bezosjećajna kad je bio u pitanju brak Kije i Slobe, bila je bezosjećajna kad je bio u pitanju brak Dalile i Dejana i bila je bezosjećajna kad je bio u pitanju brak Zvezdana Naravno da hoće, pa ne mogu oni da izdrže da kad ja pričam da ne skaču, čovječe, si ti normalno. Aj, drago mi je što sam inspirativna ovoliko da pričaju mene. Što se tiče žrtve, drago mi je da je danas bila jedna realna podela budžeta, pa si samo Milice rekla ono što i ja pričam, da ja ne mogu da budem žrtva u pet života, jer kada uradiš nekome stvari koje sam ja uradila, a i vaš najbolji prijatelj to kaže, Lepi Mića, kad uzme maniti stvari i kad se ponašam i kad je vređam onako pre ulaska u vezu s tobom, apsolutno, a i posle ne mogu da budem žrtva, tako da vam to pada u vodu, jer da sam htjela glumatala, a ne bi radila takve stvari koje sam radila. Evo viš, tako da, što se... Ok. Što se tiče... Što se tiče seksa i... Miljana, ja sam vaš sve saslušala, ne vidim čemu ovo. Pa imam pravo. Imam pravo. Dobro, ja ću onda kod ti što si rekla, Mići. I ja ću do 10 onda uveče da pričam. Ok. Što se tiče ovih seksualnih odnosa, slažem se to sa Anđelove strane, jesam bila tu sebična i bezosećajna, ali kapiram da neko ko ima dete i ko se ponaša treba više u tim trenucima da razmišlja nego ja, koja sam u tim trenucima bila otvorena i iskrena, a naravno da dobacio, ali neka. Meni ne smeta, tako da ne treba, evo opet i ja sam počela, tako da vidiš, Ivane. Ne samo kad sam ja u pitanju, nego sve ostalo u pitanju, to treba ona da razmišlja, a ne ja o njoj. To prva stvar, tako da me bolilo kurac. Isto ko što si ti bio bezosećajan prema Nataši Radan i ti si nju prco, nisi ulazio u vezu i mnoge devojke ovdje, pa ne vidim da si bio bezosećajan prema njima, samo si radio ono što ti se radi, bio otvoren prema njima, rekao im ako hoćete to hoćete, ko vas jebe. Tako da treba da razmišljaju oni od sebi, a ne sad ti praviš tu neko ludilo, a ti si isto jebač, pokazao si se kroz ove zadruge. Kao i ja, kako ti kažeš. Što se tiče Anite, da, jesam joj pomenula brata. Rekla sam da je brat ukrao pare iz ormara da ide da kocka 3000 evra, ali zato nije ona meni ostala dužna. Rekla mi je da kažem koga je moj brat tukao i znam na šta je mislila. Tako da ne vidim šta je tu što sam ja rekla, čime sam uvela nju i ona je meni nije ostajala dužna. Ne, pravdom se samo ih navodim. Pošto navodim njih dvoje, sad ja dajem njima argumente zbog čega su oni meni. Isto kao što sam ja njima, tako su i oni meni vraćali na sve moguće načine. A najviše je bezosećajna bila prema svojoj majci kada je u svrhu manipulacije, a i prema sebi, dolazila da se izgladnjuje, da pada u nesvest, da pljuje po svojoj majci za osobu koju u tom trenutku ne može da smisli, koju se gadi, koju nije volela ni na dan venčanja, a između ostalog, svi pominjete tu prošlu sezonu kako sam je ja jurila, pa zar nije morbidnije juriti nekog 6 mjeseci i raditi sve to, a ni jednog trenutka ne osjećati ništa prema njemu. Tako da, eto, to je zašto navodim vas dvoje, a pored toga ste dve najkvarnije osobe, zato što se koristite stvarima ko malo pre za mašinicu. Mene Nenad sa tom mašinicom šiša kao i sve ostale zadrugare koji su dobri sa Stanislavom, on ne šiša sebe, ne šiša nikog, ali mi odemo kod Stanislava, tražimo za nas, ne kažemo Nenad traži, šiša sve ljude, toliko ste kvarni, toliko imate želju da me predstavite u negativnom svetlu, da izvrćete svaku reč koju ja kažem, da bi predstavili kako sam ja podla i pakosna, kao na primjer Anđelo, kad tebi kažem gdje god te sretnem, što je normalno, da te sigurno neću častiti pićem, a ti kažeš da i Anitu hoću da bijem, što nije istina. To smo vidjeli u garderoberu kad si me pljuvala i kad si htjela da me daviš koliko i mene nećeš da biješ tako da. To smo vidjeli u garderoberu kada si mi izgazila svu kozmetiku, a ja te sklonila i pljunula, a ti mene udarila 3 puta i sve snage pesnicom u lice. A posle nastavila preko obezbeđenja. Sigurno te neću pomilovati kad me udariš.
To je najmanje što sam mogla jeste da te pljunem u tim trenucima. Tako da vidimo ko je i tu bio nasilan, ali vi možete samo da jedete govna i da pričate i da izvrćete moje reči i da stojite ovako kao što Anđelo stoji prekrštenih rukom, siguran u sebe i da dođete u Narod pita i da se pohvalite svojim plasmanima i time šta ste uradili i kako je Narod presudio, a za razliku od vas sedeću na istoj stolici sa vama i biti srećna što sam upravo ovakva, a ne kao vi. I ne što se hvalim plasmanom, nego što sam onakva kakva jesam, a ne da izvrćem i ovde da predstavljam nešto što bi vi hteli, kako vi kažete, da Narod vidi. To je to, a treću bezosećajnu osobu ću staviti prema meni koja je bila samo zato što nisam se to očekvila. Ja vidim da ti ne možeš da se suzdržiš kao ni pojedini. Anđelu tu dobro ide za rukom zato što on ima tu kontrolu, može. Evo, Milice, moram da se ubacim, zašto je bezosećajna? Što se tiče... Jedna od najboljeg druga, šta prozivala ga je za patike, za odelo, zato što mu nisu došli drugari i tako dalje. Ja sam platila 30.000 euro svadba, on je platio 5.000, tako da jako je bezosećajna. Jesam to pričala, ko što sam pričala da sam podvodila svoju devojku i da sam je slala na karanje kod fudbalera. Isto tako si to izmislila, tako da svaka ti čast. Što se tiče toga, dobro ti ide za rukom, kao što izmišljaš mnoge stvari. Bravo, svaka ti čast. A koliko se sjećaš, bila je i tvoja tetka i ostali na svadbi, tako da smo komentarisali pozitivno, koliko se sjećam, a ne negativno. A što se mene tiče, može poligraf za sve što sam ja rekla za ovih 7 meseci. Vidim da sam očigledno ja vama bitna, a ne vi meni. Ali, kao što znate, ja sam, jeli ti, osujećena osoba, a oni nisu. Mića me je povredio kada, mislim povredio, očekivala sam od njega, znaš sama koliko sam se iznervirala kad se desila ta situacija, neću da napominjem, samo sam htjela da ti kažem da me je to više povredilo od nekog koga ne očekujem nikakvu osjećajnost, niti bilo šta od ove kurvetine raspale Miljane Kulić, nimfomanke, jedno je zlobe koje ide ceo dan peva po dvorištu, nikad nisam videla pakosniju osobu od nje, nikad nisam videla osobu bez duše, nikad nisam videla tu dubinu duše o kojoj vi pričate. Istinsko zlo, ja ću samo reći da prošle godine kada je bio Uskrs, ona je, njoj je bilo bitnije da se ovdje mlati po kući nego da sa nama napravi iznenađenje Željku. Iako smo je zvali u tom trenutku, ja sam je zvala, gdje sam se prerušila u Zeku, bila je Marija Kulić je došla po mene, Ivan je tu prisustvovala, je Marija došla po mene, smislili smo sve to same, ona ništa Željku nije priredila, išli smo, skakutali smo ovdje, napravili smo mu stanice. Marija naravno da brine o tom detetu, za razliku od Miljane koja je apsolutno bezosećajna prema Željku, koja je ovdje dok je Željko bio ovdje, se je bavala sa Zonom i sa ostalima i nije mislila uopšte, čak i u trenucima dok sam ja prisustvovala kako su tukli babysitterke, to ste zaboravili, kako su ih histerivali, kako su izašli klipovi, tako da si za mene ti bezosećajna. E, za ovo ti je mama tužba za ovo, a sve će babysitterke Željkove. I Klara, i Klarica, koji ti planiraš meni, prvo ćeš morati da platiš moje tužbe, pa onda da tužiš ti mene. Tako da znaš, morat ćeš prvo da platiš meni 9.000 evra, pa onda da me tužiš. Ali dobro, bit će tu još para. Hoću, ali u onoj stvari, kad budem imala. Kad budem imala, nemam. Već su moji roditelji sa mojom Dijanom Dašić podneli za ono što si rekla da sam makro, tako da... Moji subjektivni osjećaj. Moji subjektivni osjećaj. A ona jurila Zulu kamenjem dok se Željko igra stvara za Uskrs. Za tebe još premal diva. I naravno scena koja mi ne izlazi iz glave za Uskrs dok je njeno dijete bilo tu, dragi gledalci, ona je bacala Zolino prase u jezero koje su je poslali roditelji. Dijete mi nije bilo tu, tako da možeš da izmišljaš i lažeš, za prase je istina, za dijete nije istina. I naravno da ne želim djetetu da pravim iznenađenja sa tobom i sa ovim ološem ovde, nego sam mu napravila ja sama iznenađenje, tako da toliko o tome. Bezosećajno govno, malo zlo.